na svoje stjece, evo. Ovo dam, drajvo. To je moj rođen. Izašli smo s prijateljima malo na fuku, ono, znate, malo da ovo dam. A to s njih dvojice ispred, znači oni vode, ježi. E, moj brazo, neće sa nama na vode. Tu je dobro, je. Inače, idemo sad, znači, hoćemo mi da piše, tu je Ajdi. Ajdi Nivojev, zapratite ga. Moj ne bruda, tu je Nedim Ivojev, on bježi gore isto curce. Ne vezi. Znači, nismo snimali dva dana. Evo, snimat ćemo se. Dok hodamo malo SCC, malo smo po Sarajevo, ono, glavnog. Hodili smo sad malo do WC-a, da ispraznimo bešike. Momci su mi, znači, momci mi nisu uredni. Glavnom, tu su momci, gledaj. Glavnom, javit ćemo se poslije, zavisi šta bude. Inače, snimamo jer je došla dijaspora. Tu je dijaspora, znači Slovakija. Slovakija, mama ćemo vidjeti. Znači Slovakija, tu momak izašao, kaj. Kaže, mora malo kaj u Sarajevo da vidim šta ima, kaj da se malo provuzam. Vi ste jeli kafić, a tu je Nedim, znači Džeriz. Vidiš kako se okreće, nema pojma, znači zaboravio je sve. Sve je zaboravio u Sarajevo što se tiče, znači SCC-a. A bit će bolje, malo će se prisjetiti. Pa gore je WC, brate. Gore je WC. Znači, napolje je hladno, život. Unutra je, znači, ima 20 stepeni rođen. Znači, skuha se, znači, sad sam potpario, znači, mokar sam, modar, znači, nikak. A gledaj, ajde, on kapu, znači, ne skida nikak. Znači, nije potrebe kaj momak da skida kapu, ali ajde, ne vez. To je to, mene brude. Znači, ovo je sad uređeno, znači, danas je Božić, znači, sreta vam Božić svima koji slave, ljubi vas, brat. Znači, ovo je lijepo sve. Sređeno, znači lijepo, haos života, gledaj, tu je sve znači za novogodišnje blagdane. Čućemo se. Momci uvijek hoće u WC. E, WC, momci lafuju. Pripišavaju se, znate. Ali evo veze, ljudi hoće da malo da posjete WC, znaš, on njih se ne sviđa, pa idu u svoj WC, kaže, joj brat, ajmo u WC, sam kaj da se označi. Znači, beg sam da se momci označu u WC-u ljudina. Znači, vidimo se, znaš kako lijepo mirši. Znači, Bože. Uglavnom, vidimo se poslije. Kaj, daj, momake, molim se, kaj, sam da malo osuši gruze. Gledaj, jesu se pripijel, to da je muzu pravi, gledaj. Gledaj, dijaspore, gledaj, dijaspore. Tu je rođeni, zadaj. Tu je rođeni u Sarajevu. Znači, to je taj WC, znači, u koji momci ulaze, samo znači da su označe, da su beg bili. Esci, ceo. Znači, malo prije smo bili u Holiday Market. Znači, na dvije strane. E, ovaj momak zna na kojim je stranama to bilo. Holiday Market, znači, ovdje na centar. Astahana, park, ulica Kranačevićeva. Tu je tu, znači, nema šta. Znači, nema šta. Sad smo lijepo, ubacit ću vam sve slike koje sam snimio tamo. Znači sređeno je, tu dolazi sve, ima da se kliže na led. Uglavnom to je pretežno mlađa raja, ali evo vezi dođu i starija ovako zbog ovih djevojčica, onako ono. Sad idemo, ne znam nimi gdje idemo, malo ćemo prošetati, vjerovatno možda do parlamenta odemo, eto reklama za parlament. Znači kafe, parlament, pa vam se javimo kad izađe. To vam je znači ta komunikacija, znači prijatelji, šta je danas došlo. Znači tu su telefoni, znači sve ovo, ono, ja ne znam šta da radi. Znači momak ne zna da progovori, znači samo je mobita tu. Znači pored tebe, znači ne sjedi 10 cenata od vas, znači momak, ne, napiše vam poruku. Kaj, brate moj, pa gdje si?
A nigdje ga je rođen, nigdje. A nakog medvjeda, znači polarni svijet tu. Rođeni, šta ima rođeni? Znači, dijaspora nam je došla. Malo snimamo, no, moramo ga ubastati, on je moj brat, pa glavni komšija je. Tu je Zara, Zara, braca, najjači mirise. Neka gola žena. Majne gruda. Kaj gola žena, sram ga, jeste bile, ste vidiš tamo, zna reći. Eto. Znači, sad smo se ljudi ugrijali. Znači, ja sam se preznojio koja je ovdje učina, ja ne znam šta je ovo. Ubi. Uglavnom, vidimo sad napolje. Znači, sad kad nas obavi zima, znači, neće nam biti dobro. Gledaj rođenog iza mene. Marin dvor, da sačekamo ovaj tramvaj. Znači, vani, evo, kaže, mama, hajmo tamo na Marin dvor, kaže, da sačekamo tramvaj. E, tramvaj bi onda čekao. Hoće kaj lafo da se prošverca, kaj nisam se brate prošvercao i dugo nisam hodil, kaj sad moram. Kaj sad šverca. Tu je ljudi. Uglavnom tu je SCC. Tu se neke, ja ne znam šta je ovo. Neke mrežice, uglavnom tu je SCC u Sarajevu. Moji prijatelji. A jači, rođani moj. Znači dole Alta. Odavno, znači družimo s ovo, ono, znači. Kasnimo s videom, bit će video uskoro ako budu. Bio sam. Znači to je taj prelijepi SCC, pogledaj. Znači neka ljudina je tu, znači slavna ličnost, begi, ali kaj, ne tu slavni ličnosti, ba ništa tu. Viš ljudi, gledaj. Što ljudina goni, znači Mercedesa, 760 eura na sam, znači majne bruda. Ovako ti mi hodamo, gledaj. Dvojica vam, jedan tam, jedan vam, znači ne znam kog gdje leti. Momci prolaze kroz crveno, pjevaju, znaš, prođi sa mnom kroz crveno, pa i policija sad uhvati, pisao odmah kazna, aj, vidi sad kako poštuju ljudi, znači, nema mrdaj. Ulazim u tramvaj, znači, morali smo kroz crveno gdje bježi. Kroz tramvaj, znači, sad u tramvaj, znači, imamo dvije stanice. Ušli smo u tramvaj, znači, idemo dol na zadnju stanicu. Momci bježe, znači, kroz crveno. Hvala, ganja i policija. Majne vruda. Uglavnom, vidimo se na za dvije stranice. Izašli smo iz tramvaja, momci kaj ne zna kako ćemo preći tamo, eto, gledaj. Sad će ga tramvaj spucat, prati sad ovdje. Znači tramvaj svira, kaj ljudino stani. Stani ljudino, kaj kućeš pošu. Ja ne znam kaj gdje ću pošu, hajde može, do blinka zeleno. Crveno je su palo, ne veze, hajde. Samo bježi. Majne bruda. Šta je svidio ono? Šta je bilo? Neko ostavio ondje, ono, od kartice i ključ. Znači neko ostavio ovdje od kartice ključ neki ključ. Uglavnom ako je neko, evo tu se nalazi, znači kod Raiffeisen banke veliki. Treći, kod policije. Kod policije, kampus. Joj, napolje je znači zima, haus, prolazimo kraj policije, buh. Ajmo mako. Znači momci bježe dole, znači trljaju, malo ne rekao šta, znači trče, sklekove rade, skaču, čuči, ne bi ovo onu. Nešto ne rade, sam da se zagriju. Znači, napolju je zima, haos, život. Uglavnom, mi idemo sad dol pješke, moramo, ne možemo s autom da idemo. Uglavnom, bit će dram, haos. Evo, sad ćemo s autom, vidite, s autom idemo, znači. Pali se Volkswagen Golf 4 R32. See you, my nigga. Znači, sine, mi smo ošli u parlament, kaj je rođeni. Imam ja kaj jedno iznenađenje za vas. Kada ono je na karting, znači sad ćemo da traj imamo karting, znači V8 je turbo, znači ide 600 na sat. Znači dere muda i ovaj sve redan hode. Čuje ga tam kada je dalje da bude 300 kubika. Jes lud. Lud friend, znači skroz, nije dobar. Majne brude, ja ne znam šta je ovo, gledaj. Joj, ludla je jaran. Šta je ovo? Sve povodno, sve povodno. Raja, raja. Sve je to što je kako. Uglavnom, znači,
sve je zatvoreno, ali karting ruđa radi. Znači radi sve, najrođeno od dole vode. Tu je ajde, gledaj, kada je neja ljudi nama zatvoren. Kada je vrijeme završeno. Završeno je vrijeme, znači, kaže momak, nema više, kada ne radi. Ljudina kada je okrenu, sedi kući. Znači ništa ni od našeg parlamenta, ništa ni od kartinga. Znači ljudino, idemo za Ilijaš pravac. Pa pusti ono se kaj imate vremena, kaj sam već vas četvorce. Kaj je zbogovo iz Slovačke. Kaj da završimo ovu. Kaj je samo vi, kaj je moment s mamu, kaj hajdi malo. Možete pušti, pa me se pusti. Zahvalite se, znači ljudini, znači što nas je pustio da drajvamo. Znači došli smo tu da zapalimo, znači ipak ovaj nas je momak ovdje, znači izvadio. Kaj ljudino ide sutra, kaj za Slovačku, kaj mora, momak kaže da proba da malo zašlajdra ovdje, znači da vozi 360 eura na sat. Znači vozit ćemo sad, trkat se, znači kad spuca majdina, znači ima da mu jetra ispadne. Ovdje je buka, pa ćemo se čut kasnije. Znači ušli smo evo na karting arena, o je, bade, tu je, jasno da, ne, o je. Joj, vidi mi su ovo sve na glavi, ali nisam dobro nabio, ali nije vezi, hajde. Uglavnom, znači sad, ima da me nema, ima da se slupam, znači Bože. Znači sad da kupću sve vam, ove radari što su postane, sve ću da je opušim. Daj, naravno, znači, ima Mihal Schumacher da nam zavi nakon ovih. Svi znači zavi, ludilo rodo, ludilo, znači sad deremo jaja. Radar prvi ja skidam, drugi Nedim, treći Aydin, četiri Jamel skidam, znači, a peti ćemo se dogovoriti svi zajedno gdje ga lupit. Ćao Raja, vidimo se poslije. Znači Raja, evo završili smo, znači derali smo, tam nismo dobri, sad puni smo adrenalina, sad daj Bože dok će da dođemo. Znači, samo da se kaži, momak iz Peugeota je prvi, znači ja sam drugi, Mehmed je treći, a brat Amel je četvrti. Znači derali smo jaja. Glavno ovdje odjavljujemo vlog, ljubi vas brat. Like, share, subscribe. Ćao Raja, tu je glavni vozač.